Na Debi i svim našim gledalcima, na početku ćemo odmah dati informaciju da se sneg, to jest sneg na višim planinama od 1600 metara, otopio s obzirom da ga je prvog dana jeseni bilo na Kopaoniku čak i do 9 cm, ali danas je drugačija slika, nema snega i tokom dana se u nižim krajevima Srbije očekuje na oblačenje povremeno uz kišu. U ovom trenutku nema padavina, mestimično po kotlinama i dolinama reka ima magle, a temperatura je u intervalu od samo 4 koliko je u Sjenici, dok je trenutno najprijatnije, ako tako uopšte možemo da kažemo, u Beogradu sa 10 stepeni. Tokom dana će biti dosta sunčanih i suvih perioda, ali posle podne stiže na oblačenje sa zapada Balkana, koje će zahvatiti zapad i sever zemlje, mestimično uslovljavati kišu ili pljuskove, ali bit će to izuzetno mala količina padavina. Kišna zona će se tokom noći proširiti i do jugoistoka Srbije, mestimično uslovljavati, tj. Do jugozapada, mestimično uslovljavati kišu ili pljuskove praćene grmljavinom. Najviša dnevna temperatura bit će malo ispod proseka za ovo doba godine. Kretaće se od 17 do 22 stepena koliko se očekuje na jugu Srbije. U prestonici najviša dnevna do 20 stepeni. Polje visokog vazdušnog pritiska, odnosno anticiklon, danas će stabilno vreme uslovljavati na severu Evrope. Međutim, povremeno se očekuje i na oblačenje koje će stići iz centralnog dela kontinenta, mestimično uslovljavati kišu ili pljuskove. Na zapadu Evrope ostaće pretežno sunčano i prijetno, u Londonu, Parizu najviša dnevna temperatura 20, u Madridu 24 stepena, ipak najtoplija evropska prestonica biće Atina, baš kao i prethodnih dana, najviša dnevna temperatura u ovom gradu do 28 stepeni. Padavine se pored zapadnog dela Balkana očekuju duž Jadrana, mestimično u severnim i srednjim delovima Italije, kiša će povremeno padati u Nemačkoj i na severu Austrije. Kod nas sutra malo svežije, zato što će nam stići taj svežiji vazduh iz centralnog dela Evrope. Dnevna temperatura bit će niža za 3 do 4 stepena, ali će povremeno biti uslova za kišu, s obzirom da će se u toku noći kišna zona sa severa premeštati ka jugoistoku, tako da će sutra na severu tokom većeg dela dana biti suvo i sunčano, na jugu i jugoistoku povremeno uz kratkotrajnu kišu. Ipak za dane vikenda uživat ćemo u sunčanim intervalima, slično će biti i početkom iduće nedelje. Dakle, prvi vikend ovaj jeseni obeležit će prijatno vreme, dnevna temperatura bit će u postepenom porastu i u granicama proseka za kraj septembra. Ipak da, iako je jesen počela mestimično i sa snegom, kao što je to bilo na planinama, meteorolozi kažu da ćemo prema dugoročnoj prognozi imati miholjsko leto i da se u prvoj polovini oktobra očekuju prijatne temperature. Toliko za ovo uključenje.